Zdravo ljudi, brokci ljudi, dobrodošli napokon na jedan video. Nisam snimao 2-3 mjeseca, stvarno mi je žao zbog toga, bolestan sam. Imam jako puno problema u mojoj školi. Počeo sam srednju školu, prva srednja, u Smederevo, nije to bitno. Imam zbog toga problema zbog škole, jako puno. Uglavnom, zbog škole da što sam bolestan. Evo napokon, zato što se bliži nova godina, sad će i nova godina Božić. Eto, sad sam našao vremena malo da snimam. Neću ništa snimati, sad ću vam pokazati samo moj server malo. I da vam kažem što se sve dešavalo u ovih 2-3 mjeseca. Evo sad, kao što vidite, rekao sam, ovo je moj server. No ovaj moj server baš nije kao neki server za igrače. Ovaj server je već onako zezantiče za mene i za moje drugare. Mi ovdje kao pravimo mini igre, kao što vidite. Ovo je mini igra koju sam ja izmislio. Zove se Herobrine Run. Da. Zatim za ono kao Death Run. To je slično ovome. Samo što se zove Herobrine Run. Ima kao neki dodatak. Dodatak je... Ovo je dodatak. Ovo je isto deo mini igre. Ovo je deo. Vidite, ovo je Herobrine. I vi odavde počinjete kao... Herobrine je tamo. Gore. Vi trebate sad da uzmete iteme koji su bili ovdje nekada i s pomoću parkura se popnete do njegove glave ovdje i da ga ubijete, samo što će on imati duplo bolje iteme, da su brse iteme. Imaće duplo bolje iteme nego što vi imate, ali vas će imati puno, nadam se. Imaćete kao zamke za to. Ima još mini igra kao žmurke, hide and seek, Skywars, sve sam to automatski, to je sam napravio. I bilo je pomoć drugara, oko ovdje mi je pomogao Vlada, a tamo, zato ona je Vlada, kako se biš zvao, Salamak, na The Left 4 Dead. Kako se biš zvao, zaboravio sam, Vlada. On, Pure, taj, Pure. On mi je pomogao da pravim tu igru, a Peđe mi je pomogao tamo da pravim, onda to ne Peđe. To. A ovo sam sad ja, ovo vidite kao ste skobilići pokloni i to igru, to sam sad napravio. Ne znam zašto dete došlo mi, zašto će na ugodin. Sad da vam kažem, hvala vam puno što ste me podržavali svo ovo vreme što nisam snimao. Hvala puno što ste bili sa mnom. Čekali ste za videove. Nadam se da niste zaboravili na mene. Eto, malo... Hvala svima koji su me podržali do ovog trenutka. Ne znam da li bi nastavio se tu bez svih vas. Bez ovoga da niste ostali sa mnom. Ja bi stvarno ostao... Ostavio bi YouTube. Ne bi nastavio uopšte da snimam bez vas. Specijalni, to ovi koji su snimali sa mnom, Marko, Hermene Čekern ili Naruto Blaze, kao što znate sa videova, Vlada, Vladimir, Pure, Aleksa, zato on je Boris, Peđa, Filip, onaj što sviči sa mnom, i Miloš, onaj sa Fakcija. Volim vas sve. Hvala vam puno što ste podržali do sad, ne znam što da kažem, izvinite stvarno što nisam snimao dugo, nisam mogu zbog škole kao što sam prije rekao, puno se zahvaljujem svima vama pojedinačno, znači hvala vam svima, stigli smo eto do 54 subscribera za 10 mjeseci i 2000 prikaza, 2000 prikaza, da 2000, imali smo 55, ali smo izgubili jednog, kao što sam se plašio, zato što nisam snimao. A opet hvala vam puno, stigli smo 54 subscribera,
još samo 46, imat ćemo 100 i tada je, kao što sam rekao, giveaway za dve igrice i ne znam za šta, za dve igrice i za još ne znam, ne znam baš za šta, ali eto, danas je 22.12.2014. Baš sam teo ovo da zapamtim ovaj dan kad sam, kad sam nastavio da snijam. Opet, šta da vam kažem, ne znam šta bi bez vas radio, mislim da bi baš odustao od YouTube-a. Eto, strpite se još nekoliko dana, bar još nedelju dana se strpite i ja se potpuno vraćam na YouTube. Moj raspust je 15 dana i svaki dan, svaki božji dan ću da snijam zbog vas, neću prestati da snijam dok ne zapotpunim tih 15 video za tih 15 dana. Ako ne uspijem, onda šta radim, spor mi internet, spor mi kompjuter, neće oni renderovati video i ubaciti ih na YouTube za jedan dan, znači jedan dan nisam siguran da ću sići sve, ali opet potrudit ću se za vas. Eto, to sam htio da vam kažem, bliži se nova godina, eto unaprijed vam kažem sad će nova godina, da, i bit će za Božić specijal. Još nešto vam kažem, imam novi skin i nisam uzeo ničiji account, ovo je moj account Broksad, znate ga, taj je moj original account i od nje, s njim ću stalno odigram, sad pa nadalje. Samo tu vidite taj account, s njim ću stalno odigram, neću više nikom uzimati account, nije premium. Ako hoćete vam pokažem kako dobiti svoj account s besplatnim skinom, da ne morate platiti ništa. Ajde da stignemo nekih 10-20 lajkova na ovaj video i odmah ubacujem tutorial. I eto, i opet da vam kažem, hvala puno što ste me podržali do sad. Ja stvarno ne znam šta bi bez vas radio. Znači, jako vam hvala. Mislim, ne znam šta da kažem. 54 subscribera i 2000 prikaza samo za 10 mjeseci. Znam da nisam neki youtuber, nisam baš neki dobar kao što su naši neki Muđe ili PewDiePie ili Markiplier. Znam da nisam baš kao oni, ali opet hvala vam puno. Potrudit ću se za moje videove što više truda ubacim u njih. I za engleske videove neću baš puno snimati kao srpske, snimat ću ih sve manje dok ne završim te sezone za to. I ako hoćete samo recite, ako hoćete samo snimate, znam, imam vas puno koji žele, a morate da mi kažete, ja ne mogu sam da biram, ne znam ko hoće. E, to je to. I hvala vam još jedan put, hvala vam jako puno što ste me podržali do ovog trenutka, ja stvarno ne znam šta bi radio bez vas. Hvala vam puno. Još nešto? Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!